Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu imat ćete prilike da vidite kako živim u plavoj boji na moru. Prije nego što počnemo, vi obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal, pritisnite zvonce i zapratite me na Instagramu. Zovem se kikikiki, @miljković, i moj TikTok profil, ukoliko ga niste zapratili, zapratite ga, kikikiki miljković. I dragi moji, ja sam odlučila da vam snimim ovaj video uglavnom zato što imam ove plave pletenice. Ima tu ih belih, ali preovladavaju plave. I evo je pletenica, ona je u plavoj boji. Mi ignorisat ćemo ove bele pletenice, pošto sada živim život u plavoj boji. Onda ćemo se praviti divno samo plave. I evo ga, ovdje je krevet, ovdje je plava posteljina, plavi jastuci. I evo je pozitnica, ona je sa jedne strane roze, sa druge strane je plava. Međutim, pošto ja sada živim život u plavoj boji, morat ćemo da opremo na ovu stranu da bude tužna. Ali ja nisam tužna, moram ovako, zato što jednostavno živim život u plavoj boji i ova strana je plava. I evo sada ću da vam pokažem šta tu ja imam od plavih stvari u armaru. Evo sada ću da uzmem ove šorceve da vam pokažem. I evo su moji Texas šorcevi, kao što vidite svi su u plavoj boji, tako da tu nemam dilemu, jedino imam dilemu pošto ne znam koji šorc da odaberem. Što se tiče majčica, imam evo na primjer ovu, nju baš ne volim da nosim ovako na plažu, volim da je nosim ovako kad se vratim sa plaže po kući, kad se ispluširam i tako, evo ovako izgleda sa lisicama. Zatim imamo ovaj predivni kompletić. Možda ovo nekome deluje kao crna boja, ali ovo nije crna, ovo je tegita, pošto je tegit strana sa plavom bojom, onda sam to izabrala. I uz tu majicu nosim ovaj tegit šorčić koji ovako izgleda. Također ovako od stvari za plažu imam i ovu majicu koja je trenutno na meni. Zatim ostala je još ova majčica koja je mnogo široka i šljampava, obožavam. I ova bluzica koja je za uveče. Sada, ljudi, ja imam jedan problem, a to je što ja nemam kupaći u plavoj boji. Ali, ajde sad ću da idem do mojeg gdje pitam da li mogu da idem da kupim kupaći u plavoj boji. Pa idemo da vidimo šta ću ja kažu. Mama, mama. Molim, Duša. E, mama, možemo li te idemo da kupimo kupaći u plavoj boji? Kako kupaći? Pa u plavoj boji, zato što sad snimam 24 sata u plavoj boji, a nemam kupaći u plavoj boji. Kristina, ti imaš 10 kupaći kad snimaš, te sad? Pa nimam, ali nemam... Kakva plava boja, kako ti nije sramota plava boja, ona traži meni plavu boju, imaš crveni, zeleni, žuti, crveni, ajde, volim te, boga ti, kako ti nije sramota? Ajde, piši napolje, ona hoće drugi kupaći, zamisli, njene, kako ti nije sramota? Ne, to je strašno, to je strašno, to je razmažno, nemam reći, nema, kako? Jao, ljudi, ovo je strašno. I ljudi, ja mislim da ovo stvarno nije u redu, pa ja snimam video u plavoj boji i lepo sam je tražila i pitala sam je da li mogu, a ona mi ne da, mislim stvarno nije u redu, ja nemam kupaći u plavoj boji i ne znam što sam da radim. I ljudi, evo ti moj kupaći kostimi, ali ja ne znam kako ja sad da snimim video u plavoj boji, pa ovdje nijedan nema veze sa plavom bojom. Vidite, mislim, stvarno sad ne znam šta ja radim, možda da uzmem ove, a ne slažem se nikako. Pa ne znam što je ljubičasti, idemo. Ovo spremila sam se, moram da vam kažem da sam ipak ovako ljubičasti kupaći, zato što nekako bi se više uklava i više se slaže. Obukla sam ovu plavu majicu, plavi šort. I sad je jedan da pitam Vuka da mi pozemi plavi peškir, pošto nemam plavi peškir. Vuče? Mami. E, a ja mogu nešto da te pitam? Reci. Da mogu da pozemim tvoj plavi peškir, pošto mi treba za video, ja ti imam 24 sata plavu. Šta ja onda uzem? Pa uzmi žuti, zeleni i bilo koji imamo, imamo mi dosta peškira. Dobro. To, hvala, najbolji si. E, odlično, uzet ću Vuku peškir, ovako izgleda, inače ove peškir sam mu jako pila kad sam bila u lakom shoppingu. I evo ljudi, ja sam krenula na plažu i kupat ću se u plavoj vodi, sunčit ću se na plavom peškiru i mazat ću se kremom koju u plavoj ambalaži. Da li nas sada ne doklavaju? Kao što vidite, ima sladoleda u raznim bojama i uzela bih od svakog po kuglu, ali ne mogu. I evo ga, kupila sam sladoled, doklavaju i vrlo ukusan.
I ova pozadina se mora iskoristiti za jednu koreografiju na TikToku. Kao što znate, iz poznatih razloga muziku ću isključiti, a vi me zapratite na TikToku ukoliko niste. Zovem se Kiki Kiki Miljković. I evo me ispod plavog suncobrana, malo ću da odmorim, a onda idem da skačem sa stene. Ja, ljudi, pa šta je ovo sve poplavilo oko mene? Jel ovo dan, jel ovo, šta je ovo, ja sanjam. Ne znam šta je ono bilo malo pre, ali evo me, sada sam na bilijaru. Igram sa Vukom, vidjet ćemo ko će pobediti, ali najbitnije je da je 100 za bilijar u plavoj boji. Ljudi, pa ja sam i u drugoj garderobi, pa otkud je u ovoj blutici i u ovom šorcu, nisam krenula u tome na plažu. Ali kako god, važno je da ja živim život u plavoj boji. Idem sada malo da skačem sa stene i da vidim da li ima nekog. Pa čekajte, ljudi, deca su plava, da li sam ja plava? Pa čekaj, da ovo nije od kreme koju sam namazala, zar nisu, ali ova deca nisu koristili istu kremu kao i ja. Uf, dobro je, sanjala sam da sam poplavila.